Žica neka. Vidiš šta ima? I polako. Malo sa unukom. Nije, 41. Jesu. Ispod je, ne vidi ne vidi se ništa od njega. Ovo je bio u Korangi. Skio se tuda. Bože, seno je. Gledaš ti sinoć Zašto si mi buto? imao okršaj. Došao jutro s ono kafu, ne mogu progovoriti. Što? Usta se ukočila, ha? To samo ono mogu se otvoriti koliko je grljak, onaj. Na slamku. Dobro je malo hlada ima. Nije loše. Sam ćemo preboriti. Ja velim Amir, rekao gledaj. Ne, više vjeruje. I tamo onaj put. To Jasmine. Šta će mi se s ovim? Ovo treba tanjiti, treba ovo. Ne mere to nasto, Mustafa. Kako ješ, nas ovo mrešte. Odbaciti. Mojo. Nek se najedu džigerce, ostaće više janjetne. To treba skinuti. Jele, tada vreme. Počelo je zagoreti. Ima li kakav blok ili šta da se mora staviti? Ima taj cvik, to je potrebno. Ovo starim treba. Amire. Ovim još mlađe. Ja kad dođem u Domaće, Ali ustavite na ono. trebaš meni da dođeš, trebaš meni da dođeš. Ja imam vremena sjeti. Što si možeš? Aj bit ćeš nemjerno večeras. No, noću. Ima gdje, I ovako sam lud. Amir rekao ne vidiš, ja uzmem, bit će nemjerno večeras. Imamo bakla. Ali se predomislio, nije me zaustavio. Ja preko dovoljno, znaju. dobro. A olovka Amire? Trebalo biti, morao je su biti. Šta ćeš? Opustao mi cijenimo. Pošto me riši. Skinite ono borazme. Skinite ono slante. Sve suši. Nema potrebe. Nema gotovo. Mi smo jedno skinuli, stavili pila da speče. Skin ti ono. Ozbiljno, hajde skinite. Evo, sad ćemo ga doniti. Naslonite ga. Htio sam samo da izvršim kontrolu kako ide. Posuši se bez veze. Ma ne, počeno je to, ja. Ako ne, ja ode na bolovanje i onda snađem. Ovako baš ne moramo se skupiti nikako. Jes. Kako ne mre, evo vidiš da smo se iskupili. Pa dobro, ima tu još što je moglo doći, ali eto. Dobro, doći. Jedna čitava ima, jel? Vraću i dole pa da se vode. Treba pomoć. Meine Bruder.
Razdaćio sam neko krupno kamenje koje bole. Ja. Ajmo, šta je, dolovljanci, ajmo. Ajmo. Ajde, Suljo, ajde. Sulju, ajde. Ajde. A ja ću snimat, ajde. Gdje ti aparat? Na stolu je tam. I dalje specijalno od Čiče i Eliša Šarevića za radovanje srce i za sve potrebe. Ajde Jasmin. Samo ti igraj. Moram auto. Samo ti. Ajde. Ajde Ruki. Mora ona šećera kupiti. Ja ću mjesto. Ne znam da samo snega. Ajmo, da pojašnjaj tu muziku. Namere je. Za sve cijene pristupne goste.
A, vidio, iznenada. Ja sam se zagrijao kad sam fudbala. Ne znam gdje mi je mali, moramo vidjeti da ovo plat ima. Leži u kućnju, ja sad zvao ne javlja se. Hajde, hajde jedna ledena. Aha, pa neš sad variti. Sad. Aha. Kuce je digla, mislila je ona da će nju neko podnijeti. I malo. Doće to, ima. No, da sam ja čala. Ja kaže Anka pa i Anka da im rekne, oni se na to smija. Jebati da se smiju. Da. أنا إنسان Stvorio se meni tamo ona je moja mišćina. To meni nisi. Što je ono? Nisam te vidio nigdje. Nema te nigdje, tamo ste negdje bio. Ha? Šta ste radili tamo? Ha? Iza kuće, ste išli tamo? Neke golove nešto? Nismo ništa. Ajmo. Ajde Beško. Jasmin nije pravio golova do Beško nije došao. Beško dok je uspio da Jasmin odmah teško. Čekali samo njega, A moraš se približiti, volim. Priča on uvijek. A mi smo bili na moru. Prvi dan izgorili, drugi dan se kupali, treći dan nismo mogli ni ići. Počelo boliti. I mi onda sjedemo, išli malo do Mostara i nazad. I onda kupali se opet. Morali prekinuti sve doći vam kad smo ovo zakazali danas. Ali ja sam jutro svikala da što došao. Nema na čemu. Gdje ti izići? Idem. Vrijeme? Asmira Alekmana. To su na ulici.
se nadam. Pa ja sam potem. Isto. A ja njega zamijenila za Danas ja ni sada ne bih to. Ti mi zabrze. Ti nisi duže menko. Ovo nemoj. Ne, pola marka. Od njega. Ne znam, ne znam. Sve to paš zna. Tebe sam poznala. Nju sam poznala. Baš ti hvala. Dina. A on će išlo sa djeverom našim. Znaš ti je? Terminam uvijek bilo. Visok. Imao red. Išao u Sarajevo. Ajte igrajte, što ste se raspričali? Zvuče noć, nećete.